U nastavku otvorenog studija govorimo o radnim mestima, očuvanju malog i srednjeg biznisa u vreme korona epidemije i subvencijama države koje bi trebalo da održi i osnaže ova preduzeća koja ukupno zapošljavaju veliki broj radnika širom zemlje. Moj sagovornik je državni sekretar u Ministarstvu privrede Milan Ljušić, kome želim dobroveče. Dobroveče. Evo na samom početku, dakle, čini se da smo nekako preživjeli pandemiju uz brojne izazove koje nam je ona donela tokom prethodnih 14 meseci. Kakva nam je ekonomija? Kako se ekonomski držimo? Mi moramo biti svesni da je prethodna godina bila jako teška, ne samo za privredu Republike Srbije, već i za građane usled pandemije koronavirusa. Naša privreda se posle, ajde da kažemo, godinu i nešto dana od kada je počela pandemija koronavirusa, dosta dobro drži. Uz sve mere koje je, adekvatne mere koje je Ministarstvo privrede i Vlada Republike Srbije uložila i napravila, da privreda prebrodi ovu krizu, najviše odobravanjem kredita za likvidnost, pomoć najugroženijim sektorima privrede kao što su turizam, ugostiteljstvo i saobraćaj, posebnim merama, ali zato moram da napomenem da je Vlada Republike Srbije za prethodnu i ovu godinu svojim merama koje se odnose ne samo na privredu, već i na stanovništvo, privredu, kada govorimo o minimalcima koji su isplaćeni, svim subvencijama preko 8 milijardi evra uložila za ovu i prethodnu godinu. To su zaista velika sredstva i privreda će sigurno taj dan posle korone dočekati na nogama, što bi se rekli. Ekonomski stručnjaci često kažu da je pomoć privredi upravo i preduslov za ekonomski rast i stabilnost. Kada govorimo o tome, čini se da mala i srednja preduzeća negde čine stub. Mnogo se oslanjamo na upravo taj sektor. Pa me interesuje od kakvog značaja su zapravo ta mala i srednja preduzeća i zbog čega je značajno pomagati upravo taj sektor ekonomije? Pazite, mala i srednja preduzeća su stub privrede svake države. U Srbiji mala i srednja preduzeća imaju skoro 99% od svih privrednih društava koji su registrovana. Kada pogledamo Ministarstvo privrede i Vlada Republike Srbije, ne samo za ovu godinu, već za prethodne godine, najviše programa opredeljuje za mikro, mala i srednja preduzeća. Mikro, mala i srednja preduzeća su upravo generator zaposlenosti. Mi kada govorimo o razvoju malih i srednjih preduzeća, najčešće usmeravamo određena sredstva u njihovu investicijonu aktivnost. Kako da nabave opremu, kako da prošire svoju proizvodnju i na taj način, naravno, uposle što više radnika. Ja bih samo dao jednu kratku observaciju, s obzirom da prethodnu godinu, zbog karakteristike koja je bila zbog koronavirusa, velika potražnja je bila za kreditima za likvidnošću. Međutim, kada sagledamo situaciju na terenu, koliko smo sredstava odvojili za likvidnost, jako puno sredstava je iskorišćeno baš za investicijono ulaganje. To govori upravo o našoj privredi, koliko je ona bila sposobna da prebrodi ovu krizu. Kada pogledamo statistiku, mi ćemo videti da u mnogim upravnim okruzima, u mnogim privrednim komorama, po njihovim statistikama, da je došlo do određenog povećanja rasta i zaposlenosti i primanja, što govori da se naša privreda jako dobro prilagodila tim teškim uslovima, kriznoj situaciji i zasigurno taj dan posle korone koji svi željno iščekujemo, sigurno neće nas dovesti u istu situaciju u kojoj smo bili pre godinu i po dana. Naša privreda je se dosta naučila. Ova korona je, pored mnogo negativnih strana, donela i neke pozitivne strane. Privreda je naučila da kako može najbolje da prebrodi krizu, a ovo je bio zaista najbolji pokazatelj, odnosno najbolje okruženje, krizno okruženje u kom se ona zaista sposobno, naravno uz veliku podršku Vlade Republike Srbije. Dakle, vi hoćete da mi kažete da je bilo dosta investicija tokom proteklih 14 meseci, da je upravo to preduslov ekonomske stabilnosti. Tako je, tako je. Kada se negde poredimo sa zemljom regiona, kako bismo mi onda opisali našu poziciju? Da li smo u zavidnoj poziciji i da li se nama neminovno beleži rast ili su prosto očekivanja drugačije?
Ja, na našu sreću, zaista ne bih se poredio sa mnogim zemljama regiona, zato što je naša privredna aktivnost značajno ispred zemalja regiona. Kod nas i sve prognoze i Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, pokazuju koliko je privreda u regionu često u inferiornom položaju u odnosu na srpsku privredu. Ono što je jako bitno, to je da srpsku privredu prate investicije. Investiciono ulaganje, mi smo samo u prethodnoj godini odobrili, odnosno kroz programe Fonda za razvoj, planirali i plasirali oko 2 milijarde bespovratnih sredstava. To sam upravo htio da vas pitam. Dakle, to jeste velike investicije i to kroz 4 programa podrške malim i srednjim preduzećima, i to za nabavku opreme, za podsticanje preduzetništva kroz razvojne projekte, za pomoć početnicima u biznisu, a po prvi put ženama preduzetnicima i mladim preduzetnicima. Pa bih voleo da nam to malo bliže predočite, i onda bih vas takođe pitao i za kriterijume, dakle, na osnovu čega je neko konkurent da upravo dobije pomoć države, odnosno subvencije, kako bi otpočeo biznis. Gledajte, prvi program, ono što ja upravo želim da kažem, da je ta investiciona aktivnost bila toliko velika da smo mi već pre 3 nedelje zatvorili prosto program za nabavku nove opreme. Mi smo samo do sada odobrili oko 1.550.000.000 dinara za nabavku nove opreme. To je program koji se sprovodi više godina, u ovoj godini je opredeljeno 1.500.000.000 dinara, to su privrednici koristili preko banaka s kojima je ministarstvo potpisalo sporazum i isključivo su usredsređena na nabavku nove opreme. Pored ovog programa, ministarstvo je plasiralo još 3 programa, to su za razvojne projekte preko Fonda za razvoj, za mlade preduzetnike i žene preduzetnice, koji se isto sprovode preko Fonda za razvoj Republike Srbije. Mi govorimo, tu je bitno napomenuti da su to bespovratna sredstva. Kada govorimo o bespovratnim sredstvima, vi dobijate bespovratna sredstva u nekom procentu. Da li je to od 20, pa negde i do 45%. Međutim, investiciono ulaganje je multiplikovano. Tako da efekat investicija je negde oko 9-10 milijardi. Jer to kad pomnožite, prosto da je to jedna, nekih 25%, investiciono ulaganje ide skoro do 10 milijardi dinara. I to su sve ulaganje investicionog karaktera. To nisu krediti za prevazilaženje likvidnosti. Prethodne godine je 12 milijardi dinara odobreno za likvidnost. Ove godine će se to nastaviti. Ja računam već u narednih 10-15 dana da će se nastaviti sa novih 12 milijardi dinara za prevazilaženje likvidnosti. Kada govorimo o malim i srednjim preduzećima koja konkurišu za određene subvencije, dakle, ko može biti kandidat, koji su to kriterijumi i šta ti preduzetnici mogu da očekuju od države? O kakvoj pomoći priča? Da, to kada je reč o razvojnim projektima, recimo, tu su krediti koji se odobravaju na 10 godina, godinu dana imate grace period, po veoma povoljnim uslovima, kamatne stope su od 1 do 2%. Kada je reč o ženama preduzetnicama i mladim preduzetnicima, to je jedan program koji je praktično nastavak dugogodišnjeg kreditiranja početnika u biznisu. Ja bih prvo rekao o početnicima u biznisu, to je jedna kreditna linija gde možete po veoma povoljnim uslovima da koristite 30% do 40% bespovratnih sredstava, da započnete svoj biznis, 5 godina vraćanja kredita, godinu grejsa, opet 1 do 2% kamatne stope. Najbitnije za početnike u biznisu, mi smo tu dosta relaksirali sredstva obezbeđenja kod tih kredita, tako da tu možete davati razne vidove obezbeđenja od te opreme koju kupujete, preko žiranata, hipoteka. To je jedna jako fleksibilna kreditna linija koju mi volimo da promovišemo. Od 2016. Ministarstvo privrede daje i bespovratna sredstva, ne samo vidu kredita, već i bespovratna sredstva koja sam rekao 30 do 40%.
10%. I kao logičan nastavak smo napravili tu kreditnu liniju za žene preduzetnice i mlade preduzetnike do 30 godina. Znate, najveći procenat korisnika startup kredita su upravo mladi ljudi. Ova kreditna linija za žene preduzetnice, gde su žene u većinskom vlasništvu preduzeća ili pak mladi ljudi do 30 godina, oni mogu da koriste u poslovanju do 5 godina postojanja te firme. Mi smo videli da je praktično u privrednoj aktivnosti kod privrednika je taj period najteži, kada vi od osnivanja dođete do svoje pete godine poslovanja. Ko preživi prvih 5 godina poslovanja, taj je već ušao uveliko u svoj privredni život i mnogo je otporniji na sve rizike iz okruženja. Pomenuli ste dame preduzetnice, imamo jedan jako zanimljiv, lep primer. Čačak je oduvek bio prepoznatljiv po preduzetničkom duhu, ali i po broju žena koje su se odvažile da pokrenu svoj biznis. Međutim, za razliku od njihovih muških kolega, razvojni put žena preduzetnica obično je praćen brojnim predrasudama. Naša Vukica Lazović posetila je Čačansko udruženje žena preduzetnica Nadežda Petrović i evo šta je zabeležila. Žensko preduzetništvo u Čačku ima, možemo slobodno reći, istoriju, predistoriju, istoriju, a boga mi, dostiglo je značajne rezultate jer su firme koje žene vode ovde u Čačku dostigle evropske i svetske razmere jer se proizvodi iz njihovih firmi izvoze na sve četiri strane sveta. Ali nije uvek bilo tako lako, nije uvek bilo tako jednostavno, postale su naravno predrasude. Sigurno je da su se žene susretale sa brojnim pitanjima sa kojima se muškarci nikada nisu sretali, ali malo više o tome reći će nam predsednica Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović odavde iz Čačka, gospođa Vesna Baur, koja je takođe, osim što je predsednica ovog poslovnog udruženja, i preduzetnica. Gospođo Baur, dobar dan. Vukice, dobar dan. Ja sam nešto pogrešila za ovo što sam rekla. Dakle, nije bilo baš tako lako pokrenuti ženski biznis, biti na čelu neke firme, je li tako? Apsolutno ste u pravu i ne samo da je bilo nekada teško i dan danas je teško, ali sve se promenila i dosta je tih negativnih stereotipa i predrasuda otklonjeno, ali borba se nastavlja. Ne bismo pričali o ženskom preduzetništvu da pričamo o ravnopravnosti. Tako da i dalje moramo raditi na tome da se dokažemo i da pokažemo apsolutno da pola populacije sveta koje čine žene jesu apsolutno veliki potencijal za kreiranje i za razvoj ozbiljnog biznisa. Dobro, Vesna, a moram da vas pitam, kad ste vi kretali u biznis, to je bilo početkom 2000-ih godina, šta je to bilo najteže za vas kao žena? Iskreno, u mom slučaju nije bilo toliko poteškoća, obzirom da je drugi vlasnik i partner u poslu moj suprug, koji je inače švajcarskog državljanstva, i prosto je... Imali ste podršku. Sasvim drugačija svest. Tako je, apsolutna podrška. Međutim, možda je ovde društvu trebalo vremena da shvati da da, žena može biti direktor. Ne mora se tražiti i očekivati da se javi muški glas ako pričamo o tome da je lice koje je vodeće, da li je žensko ili muško. Prosto da to je bila situacija česta, da su ljudi očekivali da se javi muški glas, a kad, eto, sa druge strane, upravo sam bila ja ta koja se predstavljala i koja jesam i direktor i vlasnik firme. Tako je. Dobro. A koliko žena ima u vašem poslovnom udruženju? Koliko preduzetnica se aktivno bavi biznisom u Čačku? Imamo negde blizu 50 članica, s tim što aktivnih možda polovina. Prosto šta je to aktivno? To su jednostavno žene koje možda imaju istu sferu interesovanja i bave se direktno nekom granom privrede. Kao što ste malo pre rekli, ima dosta tu naravno i usluga i nije reč o tome, ali u našem udruženju su i žene koje su na pozicijama menadžera u ozbiljnim kompanijama ili u bankama, tako da u tom delu one nam pomažu iz ovog sektora koliko mogu i to nam jako puno znači. Takođe, naravno, da pomenem i nacionalnu službu i privrednu komoru i gradsku upravu. Znači, apsolutno, žene koje čine naše udruženje nisu samo
žene koje vode privatan biznis, već su tako je. A kažite mi, razlog vašeg okupljanja, pretpostavljam, nije samo da biste družile, vi koje vodite biznis, razmenjivali iskustva, pretpostavljam da ste tu i da date podršku nekim ženicama koje se odlučuju da krenu u biznis. Mogu li one od vas nešto da nauče? Imate li neka okupljanja tog tipa? Pa druženje jeste nešto što je, da kažemo, prisutno, ali to zaista nije prioritet i nije ovaj cilj ovog udruženja. Umrežavanje pod broj jedan, deljenje informacija, jednostavno pružanje primjera dobre prakse, pomoći svake vrste i jednostavno kada zajedno možemo mnogo više učiniti, da li je to sad neki projekat koji se odnosi na žene koje nisu deo udruženja ili na nas same, to je sada manje relevantno, jednostavno sami možemo uraditi nešto, ali ne toliko otići daleko u svojim ciljevima. Kako ste prošli, Vesna, kroz koronu, mislim na članice vašeg udruženja, pretpostavljam da imate neke informacije. Žene se, rekli smo, bave uglavnom nekim uslužnim delatnostima koje jesu bile naslonjene i na restorane, i na proslave, i na pripremanje hrane, velike količine cateringa. Kako je situacija bila i koliko je značila pomoć države u ono najteže vreme? Izuzetno teško, ali ako mogu reći nešto što je jako važno, a to je da nijedna naša članica nije zatvorila. Tačno je da određeni broj jesu korisnice podsticajnih sredstava i to im je sigurno pomoglo da opstanu u ovim teškim vremenima. Prosto očekujemo sada tek možda jedan ovaj razvoj i nećemo reći da se vratimo gde smo bili. Mi moramo da zaboravimo ovo što je bilo iza nas i da jednostavno napravimo takvu atmosferu da nastavimo dalje. Znači da ne pominjemo više neizvesnost na tržištu koja je definitivno prisutna, ali ako smo uspeli da održimo naša poslovanja u ovo vreme COVID, u zdravstvenoj ovoj krizi, znači mislim da ove žene su apsolutno sposobne da svoje biznise koji nisu start-upovi, koji postoje već decenijama, unaprede i možda, da kažem, dovedu do nekog i većeg nivoa nego gde su bile. Korisnice podsticajnih sredstava među našim članicama ima, a takođe ima i onih koji tek planiraju, kao što sam ja i što se tiče investicionog kredita, Fonda za razvoj. Za nas je to jako interesantan program koji je prilično, da kažem sada, dostupan i to je nešto što treba pomenuti. Apropo priče koliko je bilo teško ranije ženama i kakva je sada situacija. Moramo da kažemo da je nedavno je bila i ministarka Atanasković u Čačku, baš pozvali ste je vi ispred vašeg udruženja, koja je rekla da će Ministarstvo privrede opredeliti 100 miliona, dakle posebnu liniju koja će pomagati početni biznis, pomagati dakle biznis ženicama koje se odluče da krenu u svoj posao i mladim. Koliko je to važno? Imate li neke naznake, imali zainteresovanih ovdje u Čačku? Da, poseta ministarke Atanasković i direktorke Fonda za razvoj Slađane Backović nam je izuzetno značila u tom momentu. Dala nam je podstrek, novu neku energiju, novu snagu. Jako je važno osjetiti se da niste jednostavno prepušteni sami sebi. Znači, njihova poseta, tada i razgovor o svim tim merama su stvorile možda nove ideje i definitivno smo spremne da uđemo u takve neke programe kao članice udruženja, ali i da o tome pričamo naravno i svim drugim ženama koje žele da pokrenu sopstveni biznis. Jer zaista su jako fleksibilni, primamljivi programi koji mogu mnogo da pomognu u ovom momentu. Hvala vama puno na razgovoru, a mi naravno pozdravljamo vas i goste u studiju i sa porukom da žene mogu sve, čačanske dame su to dokazale. Studio. Vukice, u potpunosti si u pravu. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Mi nastavimo razgovor sa Milanom Ljušićem, državnim sekretarom Ministarstva privrede. Evo, vi ste videli i ovaj primjer iz Čačka i poruku da žene mogu sve, pa mi interesuje vaš komentar.
Meni je bilo veliko zadovoljstvo, ja sam pre dve godine posetio udruženje Nadežda Petrović. To je jedno sjajno privredno udruženje, inače kada govorimo o Čačku i čačanskim privrednicima, tu svakako moramo da sa jednim posebnim respektom i pažnjom govoriti, jer je to jedno zaista jako privredno okruženje. O tome govori i poseta ministarke koja je boravila u Čačku i objasnila upravo, odnosno prezentovala taj program ženskog preduzetništva. Ono što je bitno i što je lepo, to je što je gospođa iz udruženja rekla da su sada programi dosta približni. Nama je upravo i cilj bio da svi programi koje ministarstvo sprovodi budu vidljivi i da se lako koriste. Jer ukoliko mi te programe držimo negde pod tepihom, onda ih niko neće iskoristiti. Mi smo dosta pojačali našu aktivnost objavljivanja i u sastancima sa privrednicima, preko naših sajtova. Pozivamo sve privrednike, čak i one koji nemaju interesovanje za kreditnim linijama kao što su za žene preduzetnice ili start-upove, da ipak postoji jedna društvena odgovornost koja treba da postoji kod većih privrednika, da oni isto govore o programima za početnike ili recimo za poboljšanje recimo žena kao osim finansijske podrške, ministarstvo je obezbedilo i druge vidove pomoći, odnosno podrške, a ono na što mislim jeste mentorstvo, koje je namenjeno ne samo ženama preduzetnicama, već i mladim preduzetnicima, mlađim od 30 godina, koji pokreću svoj biznis. Kako je zamišljen taj koncept mentorstva? To je jedan program koji Ministarstvo privrede krenulo da sprovodi, a to je da smo uočili prosto da privrednicima nisu neophodna samo finansijska sredstva, već da im je potreban niz savetodavnih usluga koje oni nisu mogli da obezbede kroz svoje poslovanje ili prosto nisu mogli da nađu nekoga ko bi im pomogao. Mi smo kroz 17 akreditovanih regionalnih agencija sproveli ovaj program gde svi privrednici, čak mala i srednja preduzeća mogu da im se obrate kako bi dobili od njih određene usluge. Prvenstveno asistencija na pisanju projekata, biznis planova, kada govorimo o projektima, ne govorimo samo o projektima nacionalnog značaja, već i regionalnog i internacionalnog pokrića. Takođe, postoji tu jedan program mentorstva gde kolege iz tih regionalnih razvojnih agencija dolaze kod vas u preduzeće, pomažu vam oko poslovanja, daju vam korisne savete. Samo je bitno da vi to želite i da im se obratite i možete uspostaviti saradnju sa tim agencijama. Svaki napredak privrede je vezan sa natalitetom, dakle tu imamo tu uzročno-posledičnu vezu. Dakle, ako nema ljudi, onda nema ni fabrika, onda nema ni privrede. Jako je važno da se ukaže pomoć samohranim majkama, preduzetnicama, verujem da je to negde i fokus, da one čine na određeni način ranjivu kategoriju i da ministarstvo brine upravo i o njima. To ste u pravu. Iz tog razloga upravo i postoje ove kreditne linije kao što su za početnike gde, ili za žene preduzetnice gde one pokreću svoj biznis. Nama je jako stalo da naše mlade posle završenih fakulteta, srednjih škola zadržimo u Srbiji, da ne odlaze van naših granica. Iz tog razloga su jako povoljne kreditne linije da oni sami započnu svoj biznis. Danas možete svoj biznis započeti na razne načine. To ne mora da bude samo u okviru IT usluga. Možete da proizvodite džem, možete da proizvodite krevete, bilo kojom delatnošću se bavite, ja vas pozivam, dođite u Fond za razvoj, pogledajte na sajtu Fonda za razvoj i imaćete sve uslove po jako povoljnim uslovima da vi možete da povučete tu neku kreditnu liniju za započinjanje svog biznisa. Sve što smo uradili u toj kreditnoj liniji od uslova do brze implementacije, odnosno do brze realizacije, jeste prilagođeno nekome ko želi da započne svoj biznis. I evo za sam kraj da vas pitam, dakle, na koji način možemo da doprinesemo razvoju naše privrede? Dakle, mi kao obični građani, šta možemo da uradimo kako bismo negde učinili da naša ekonomija bude jača? U svemu tome je najbitniji rad.
preduzeća moraju da rade. Mi smo u protekle tri nedelje obišli 17 regionalnih privrednih komora. Privredna komora Srbije konstituisala parlamente privrednih komora. Meni je bilo veliko zadovoljstvo. Od Leskovca do Subotice smo obišli sve privrednike. Te informacije koje mi dobijamo od samih privrednika za nas su jako korisne. Imamo jako lepu praksu. Mnogi privrednici su u saradnji sa lokalnom samoupravom u svojim postrojenjima, u svojim preduzećima organizovali vakcinaciju zaposlenih. Nama su potrebni zdravi radnici da bi privreda mogla da funkcioniše, da bi oni mogli da rade, da oni plaćaju poreze, da država može da živi i da oni mogu da isplaćaju plate. U celom tom ciklusu svi prosto imaju korist, ali zdravlje je najbitnije i ja bih zaista pozvao sve koji mogu da se priključe tim vakcinacijama, kao što sam i pozivao privrednike da zajedno sa svojom lokalnom samoupravom porade na vakcinaciji zaposlenih. Hvala vam mnogo, gospodine Ljušiću, na ovom gostovanju. Sa nama je bio Milan Ljušić, državni sekretar ministarstva.